U ovom poslu zavisiš samo od sebe. Mora ti biti jasno ko si i šta si i u pozitivnom i u negativnom smislu. Po tom pitanju nisam bila ni malo naivna. Bez preterivanja. Sebe smatram najkompletnijom prostitutkom. Neću biti neskromna ako kažem da se ponosim sobom. Ja se u životu ničega ne stidim. Baviti se prostitucijom jednom nedeljno? Bilo bi interesantno. Po svojoj prilici i lepo, ali ja za tako nešto nisam imala vremena. Išla sam na sve ili ništa. A to je važilo za sve nas. Jurnule smo da zarađujemo novac poput čopora iz gladnelih vukova, a do tada siromašne, želje svega. Konačno smo dočekale da i nama grane sunce. Zemlja se raspala. Počeo je rat. Došlo je do stravične inflacije. Siromaštvo je gotovo svima zakucalo na vrata, a ja sam, zahvaljujući prostituciji. Spadala u onu grupu koja nije osjetila problem finansijske krize. Sećam se, plata je bila 2-3 nemačke marke, a jedna moja šljaka 10 maraka. Svake večeri po 50 maraka, nekad i više od toga, omogućilo mi je da živim luksuzno. Ulica Gavrila Principa nikada nije bila tužnija nego tada. Zbog straha da neko ne podmetne eksploziju, nije bilo kontejnera. Gomile đubreta razlačili su čopori gladnih pasa, širio se nesnosni smrad. Slabo osvetljenom ulicom prolazili su retke automobili, osjećala sam strah. Bila sam zbunjena onim što se dešava. Bila sam nesrećna zbog onog što radim na ulici koja je bila puna agresivnih pijanica, raznih psihopata, odrastih i dece koji su prosjeli. Zima je. Duva, ledeni severac. 20 stepeni ispod nule, ja smrznuta. Ne mogu da odgovorim mušteriji koja mi je cena. Vilica se ukočila, noge promrzle, celo telo drhti, dok ja uporno čekam nekog nesrećnika da bi tako zarađeni novac podelila sa drugima. Cigareta za cigaretom. Bole noge, boli kičma, razne skotine postavljaju glupa pitanja. Traže da radiš bez gumice, traže da spustiš cenu na pola ili pristaju na našu cenu, ali uz dva svršavanja, jer će prvi put koliko su napaljeni svršiti za manje od jednog minuta. Naravno, sve od reda smo odbijale takav predlog, dobro znajući da će mu za drugi orgazam trebati najmanje pola sata.
život kojim živiš, proždire tvoj razum. Radiš mehanički, bez ljubavi i bez stida. Bože, ko si ti? Moje oči sjaje neobičnim sjajem posmatrajući onu krpu oko tvojih bedara. Smatram te za razliku od ostalih mnogo jače volim, obožavam i što je najvažnije želim. Priznajem, grešila sam. Ali te pitam zašto me nisi zaštitio kada sam stradala bez svoje krivice. Godinama sam se deturala ulicama spasavajući sebe na taj način što sam prodavala svoje telo. Godinama nemam pravih prijatelja. A kada sam sa mušterijom sa kojom je odnos strogo poslovan, ja iskreno molim Boga da što pre svrši. Molila bih ja i đavola samo da usliši moje molbe. Ali sa retkima koji su mi se sviđali, dogovorila bih se da se nađemo u određeno vreme. Uzmi me divlje i zadovolji me. Ja sam kurva koja ne smeta tvoja grubost. Hoću da svoje hladne dlanove zagrejem milujući tvoj vreli stomak i prepone. Hoću da gledam tvoje poročne oči, da osetim tvoje kolena na grudima. Ti si sada moj pastuv, njišti. Ja sam tvoja robinja, budi grub. Ma ne pitaj me šta volim, već radi kako ti je volja. Neka bude samo što dublje, ja sam kurva. Ma znam da te to uzbuđuje. Pa nemoj da se stidiš. Ja nisam klinka iz komšiluka, niti drugarica iz susednog razreda. Pa na mene nećeš ostaviti lep utisak kulturom i pažnjom. Slobodno, budi prirodan. Budi agresivan. Budi vulgaran. Thank you.
akademije najteže. Misli mi lako i brzo otputuju u detinjstvo. Bože, kako se živo svega sećam. Osećam miris sena, čujem zujenje pčela kraj tečinih košnica. Zvonjavu zvona škripu seoskih kola koja lenju vuku umorne krave mašući repovima da rasteraju dosadne mušice. Osećam rosu na bosim nožicama kada ujutru istrčim u dvorište. Kokoške i guske u bari kraj bunada. Nanin hleb ispod sača. Neka ti je laka zemlja, bako moja. Neka nad tvojim grobom večno raste sitno, raznobojno divlje cveće. Voli me. Ne voli me. Voli me. Ne voli me. Voli me. Ne voli me. A nekada sam se pitao, tražio bezuspešno u sebi odgovore, sada? Ne. Sada jurim, grabim svaki trenutak vapeći za novim orgazmom. A čija li beše ono prelepo nago telo koje sam milovao jedne letnje noći na Kalemegdanu u tek pokošenoj travi, a sećam se, bio je mlad. Napadao me kao izgladneli pas masnu kosta, trava mi je tetovirala leđa, kako lepo kad neko prodire, pulsira, prska svoju vrelinu, deo sebe u tebe. Smežurane dojke moje majke s protezom u ustima, bala mi jedan Nemac tamo daleko u Bonu. Mama, ne volim te, ti si moja tuga. Jadransko more i dalje zapljuskuje obale Balkana, gde je sahranjena stara Jugoslavija? Hoću da odem na njen grob i zapalim joj sveću. Noć pevuši u spavanku nad Kalemegdanom, uplašeni konji propinju se i njište po mome mozgu. Oče, kako te nije sramota? Zašto je bakin grob zapušten? Određeni uzroci uvek rađaju odgovarajuće posledice. Samo što čovjek najčešće odbija da prihvati tu banalnu istinu. U ovom slučaju odgovarajuća banalna posledica je pred vama. Rođen sam leta gospodnjeg 1958. 14. oktobra u Zagrebu. Majka se zvala... Majka se zvala... Majka se zvala Tereza Strmečki. Otac Miodrag. Kada mu se poverila da je trudna, brzo je otišao iz Zagreba. Obratila se svom ocu, a on ju je poručio da se zajedno sa mnom baci sa mosta u Savu. Uspela je da se zaposli kao kućna pomoćnica. Posle 3 meseca trudnoća se više nije mogla sakriti. Ljubazni advokat molio je da mu ne zameri što zahteva da napusti njihov dom. Spavala je u Maksimirskom parku. Ljubazne drugarice snabdele su je jednim ćebetom. Ljubazni policajci odveli su je u dom za nezbrinute majke i decu Vladimir Nazor, naš jedini zajednički dom. 6 meseci do porođaja i 6 meseci posle. Najlepši period njenog života, tvrdila je.
Posle toga, ja sam ostao u domu. Ljubazni advokat kod koga se majka ponovo zaposlila imao je sestru u Americi koja je želela da usvoji dete. Pozvali su moju majku i objasnili joj kako me njoj ne mogu dati jer nema stan i stalni posao. Savjetovali su je da potpiše saglasnost za usvajanje. U novoj domovini imaću svu ljubav i materijalnu sigurnost. Usvajanje je podrazumevalo kidanje svih veza između majke i mene. Držeći me čvrsto u naručju, izletela je iz kancelarije, utrčala u jednu višespratnicu, stigla je do trećeg sprata, popela se na prozor stepeništa hodeći da zajedno sa mnom skoči na pločnik. Okupljeni svet preklinjao ju je da to ne čini i ubrzo su stigli vaspitači iz doma i tek posle njihovog javnog obećanja da neću biti davno usvajanje. Majka je pristala da me vrati u dom. Pošto je najzad priznala da zna ko mi je otac, zatražili su da me udomi kod njega. Posle dugog putovanja, obreli smo se prvi put u Srbiji, u selu Brestičiću kraj Prokuplja. Tamo je upoznala anđela, moju baku Kadiju. Ja hoću to dete da čuvam, ono je moje unuče. Rekla je kada je čula maminu priču. Otac je već bio oženjen devojkom iz njihovog sela. Sutradan, rano ujutru moja majka je otputovala u Zagreb. Vreme do polaska u školu proveo sam kod svoje bake. To su bile najsrećnije godine moga života. Taj višegodišnji mir i sreću uništio je moj otac. Pojavio se u selu jednoga leta, sada već davne, 1965. godine. Ja sam i zaboravio na njega. Insistirao je da ga zovem tata, a ja nisam i znao šta ta reč znači, pa sam ga i dalje zvao Čiko. I dok sam ja vrišteći molio baku da me ne da, ona me je za jednu ruku vukao u svoju sobu, on za drugu vukao napolje da bi me odveo u Prokuplje, a zatim me je celim putem šibao pruto po golim nogama, a baka je išla za nama i klela ga najgorim kletvama. Tako sam pošao u školu. Moja prva ljubav u osnovnoj školi. Zoran. U srednjoj poljoprivrednoj. Aleksov. On je pisao pesme. Nedostaješ mi. Nedostaju mi tvoje zelene oči.
Nikada neću zaboraviti tvoj pogled, miris tvoje kože, dok sam nagnut nad tobom slušao tvoje stihove. Sedeo si držeći na kolenima svesku, a ja tobože zainteresovano posmatrao rukopis u njoj. Tvoja kosa presijavala se na suncu, još tada sam tugovao, dobro znajući da će mi ti trenuci nedostajati. Uživao sam posmatrajući te kako se preslačiš pred časti iz kulture. Posle završene srednje škole prešli smo u Beograd. A Beograd je za mene bio životna prekretnica. Da sam ostao u Prokuplju, moj život bio bi tužan, užasan i monoton. Jednom rečju, ne bi bilo. U početku odlazio sam u park kod pozorišta Bojan Stupica. Bože, ko sve nije dolazio u taj park nespavajući cele noći. Homoseksualaca je bilo najviše. Većina njih tražila je sebi srodnu dušu, diskretno, pažljivo, nenametljivo. Pojedinci su zbog svoje nametljivosti dobijali batine. Ja nisam imao tih problema. Lep, mlad, imao sam udvarača koliko ti duša želi. Godilo mi je to što sam bio u centru pažnje, poželjan i neodoljiv mnogima. A onda, železnička stanica. Ona je za mene i moje drugarice, buduće sestre po profesiji, bila nepresušni izvor iskustva. Srećne, bezbrižne, opijene uspehom u našem kraljevstvu, počele smo i da razmišljamo, da dolazimo do novih saznanja, da pravimo planove. Ako nas muškarci žele kao muškarce, pa da vidimo kako će na nas da reaguju kada se budemo našminkale i obukle slično ženama. Više nismo bili pojedinci koji su godinama morali da kriju svoje osjećanja od roditelja, braće, sestara, rodbine, komšija, školskih drugova. Sada smo imali svoju grupu, prijatelje s kojima smo mogli da podelimo ono čega smo se, kada smo bili mlađi, bez ikakve podrške morali stideti. Odlučili smo da se prodajemo za novac, verujući da ćemo se time baviti 2, 3, najviše 6 meseci. Ja sam planirao da sebi kupim kasetofon i zlatan prsten. Prve noći zaradio sam platu i po.
Za nas, petoricu travestita, uskoro je čuo ceo grad. Stotine ruku toku noći bile su uperene prema nama, a bilo je tu i smeha i vrištanja, ali i psovki i uvreda. Tokom prve godine nije prošlo veče da nismo imali tuču, složno, sa letvama u rukama, nasrtale smo na one koji su nas napadali, a nisu se nadali da onako lepe i pitome možemo da se pretvorimo u zveri. Naša zemlja, bivša Jugoslavija u to vreme, 1989. godine, bila je klinički mrtva. Kalenek danas su duboko u noć odjekivali ulici čopora izgladenih pasa, moje nabubrele bradavice dodirivali su mazili i umrtali prsti napaljenih mladića. Umirala je jedna zemlja koju je čekala iskopana rana. Premuštene sedi drgtale smo, priljubljene jedna uz drugu. A dugo vremena je trebalo da se naviknemo na ono što smo. Pa da nije tog prokletog nagona, ja bih sada živeo u najzabačenijem i najpustnijem dijelu naše zemlje, okružen psima. Pomiren sam sa tim da će mi kraj biti tužan, možda i jesi. Često se pitam da li se ovo stvarno desilo ili možda samo sanja. Grešim, kajem se, ponovo grešim i ponovo se kajem. A to mi se dešava celog života. Ubeđen sam da će tako biti do ovog poslednjeg trenutka, a taj trenutak mi je važniji od celog života. Kada dođe, neka bude bez bola. Bez straha. Objašnjavamo zbog čega smo ovakve kakve smo. Pošto sam pametan, našao sam rješenje da onima koji ne žele seks, već samo razgovor sa nama naplati. Bilo tu, na trotoaru ili u kafani iz piće za stolom. O, kakva su mi sve bestidna pitanja postavljali, na koje sam ja naravno još bestidno odgovarala, da su oni u licu menjali boju poput kobotnice. A bilo je tu i pucanja, preznojavanja, potrtavanja glasa, neverovanja u ono što priča, bilo je i smeka. Dovodilo sam i do toga da su se krstili, a to dodirivanje sa tri prsta čela, levo i desne sisi i punka, za mene je bio znak da je moj sagovornik izgubio kontrolu nad onim svojim kaćama i da će ga to odvesti do mesta sa mnom, gde ću mu s novčanu nadoknadu, naravno, navući potom i uraditi ono što poželim. A da sam živela običnim životom, nikome ne bi bila interesantna. Moj način života koji nisam mogla kasnije, nisam ni želao da sakrijem, izazvao je neviđeno interesovanje običnog sveta. A taj obični svet ima neobičnu sklonost da pažljivo sluša. I što je najinteresantnije, neskriveno uživo u mojim kurvinskim avanturama. Pobrinuta sam, vesela, duhovita, umem da nasmejem ljude, da izazovem njihovu simpatiju. Rešila sam igranu reputaciju i nisam pogrešila. Znala sam da tim izlazim iz anonimnosti. Stiče popularnost u nečemu što je javno žigosano. Ja sam na velike žive kolokvijuma, sećate se?
Stav da pratimo ono što jesmo. Nežalost nismo u budućnosti niti imamo živaca da ne brojim sati živicima objašnjava zbog čega smo ovako kakve smo. Bože kada su mi sve bezbitna pitanja postavljena koja se naravno još bez stidnje odgovarala da su oni u licu donijeli moju u ljubu povodnice. Dovodila sam i do toga da su se krstili, a to dodirivanje sa tri prsta čela, leve, desne, sisi i pupka, za mene je bio znak da je moj sagovornik izvorio kontrolu veronike svojim gaćama i da će ga to odvesti samo do mjesta gdje ću mu točanu nadoknadu naravno, da luči kondom i uraditi ono što poželi. A da sam živjela običan život, nikome ne bi bila interesanta, daj obični svetima, ne običan spomenut da partijama slušaj što je najinteresantnije, neskriveno uživo mojim korvinskim avanturama, popriti sam već sve duhovita, rešila sam igrom kretu kartu i nisam pogrešila. Ja sam ona velike žene kog filma, sećate se. Znam da mnogi vole ono što jesmo. Pošto sam bavita, našao sam rješenje da onima koji ne žele seks i samo razgovor sa nama naplati. Bilo tu na trutoaru ili za stolom u kafani uz piće, a bilo je koji pucanje, preznajavanja, podmetavanja glasa, nevjerovanje ono što priča, bilo je smeka. Dovodila sam ih do toga da su se krstili. A da sam živjela običnim životom, nikome ne bih bila interesantna. Daj običnim svetima, ne običnim spolom da patilo slučaju što je najinteresantnije, neskriveno uživo u mojim kurvinskim avanturama. Poprivde sam nestala duhovita, ja sam ona velika Žilinkovog filma, sećate se? Nisam mogao, niti želeo da odraste. Verovatno sam zato lako i brzo opraštao sebi. Sad moj dosadašnji napor da sebe predstavim najširoj javnosti zapravo je pravdanje zbog onog čime sam se bavio. A oni? Oni dolaze u čoporima. Nemaju para. Jedino im preostaje da nas zezaju i vređaju kamuflirajući na taj način svoju znatiželju i strah da nam sami priđu. Kurvo. Al kurvo. Kurvo! Kurvo, jebaću ti majku. Kurveštio! Da vidim ono ko te jebe, pucao bih mu u noge, jel ti jasno? Što gledaš, bre, pičko jedna? Gledaj mi dole, bre! Ispred sebe gledaj! Raspalo. Šta je? Stojiš ovdje na sred ulici, a? Pa ne bih te jebao ni da mi platiš. Vidi kakva si raspala, kurveš ti je najobičniji. Ako te sutra opet vidim ovdje, pucat ću ti u noge, a ti jasno? Pederu! Šta je, pederu? Dođi da ti ga odsečem, pederu! Gutaš knedle, pičko, a? Šta je, pičko? Gledaš krajičkom oka, gdje su ti drugarice? Ili u najboljem slučaju u policajci, kad ih vidiš ideš ka njima, pa naravno, bolje da dobiješ pendrek ili 30 dana, nego odali u čoporu, frakturu od šipke ili letve, a? Pa naravno, u vremenu kada mnoga ubistva nisu rešena, ko će da juri nekog ko je kurvi polomio glavu, pocepao arkadu ili, na primjer, razbio vilicu, a? Ni prema kome nema obzira. Jedino prema onome sa kojim želim da podelim strah. Imao sam sreću da je u mom životu bilo puno lepih muškaraca. Prednost sam uvijek davao fizičkoj lepoti. A nije mi smetalo to što su problematični u sukobu sa sobom,
svima ostalim. Dok su drugima cepali arkade, mene su žestoko jebali. Moja nežna nastranost davala im je lažnu moć nadavno. Moja moralna posrnulost, otvorena potreba za onim što imaju ispod pupka, palila ih je do te mere da mi nisu mogli odoleti. Iako sam za njih bio drugi svet, vrlo brzo su se navikavali na ono što sam. Za mene je kurac najveća relikvija. Krst. Krst je prema njemu ništa. Godinama koje su prolazile, a bilo ih je mnogo, niko mi i ni u čemu nije pomogao. A ja sam posle samo nekoliko noći kurvene zaradivši puno para, bukvalno otrčao kod svog oca i mađehi sa skupim poklonima. Pa kad imaš toliko para i hvališ se njima, daj ocu koji dinar, rekao je. Preokupiran kurvanjem i svim onim što se dešavalo na ulici i van nje. Zaboravio sam kako su me surovo i bez milosti izbacili iz kuće one već davne, 1978. godine 2. februara u 10 sati 24 minuta i 17 sekundi. Ja više već godinama nisam na svojim nogama, na leđima sam. Klizam se nisprdicom u blatu svakog života. Razapet na trokurcu svog života. Svuda oko mene ceni se sperma. Moralni nevini muškarci, maskirani i zaštićeni strogom diskrecijom, bestidno su stavljali svoje nadrekle udove u ono što sam im ponudio na prodaju. Ja, barem u svemu ovome, imam svoje ime, prezime i nadimak. Ja sam iskren i stvarala, to su oni! Ja sam najboljeniji Srbin. Mene su voleli stvarno i fizički dokazali, čini to novcem i svojim orgazmom. Ja sam živi dokaz njegovih strasnih nagona koji su se nepotrebno zdirali. Našeg prozora ne vidimo ustala srnu klasije nepreglednih živnih polja. Beli anđeli klanjaju se rogatim gospodarima, jecaju neosvećeni preci. Prevodioci nam prevode ono što razumemo. Vekovima međusobno oplođavanje ogradismo naše državice obranom od leševa. Svako bude prodira u mene, neću mu tražiti pasoš. Česne jecam sa Aleksovim, u mislima šetam sa njim, davno pokošenim livadama mog detinjstva. Čitaj mi ponovo svoje pesme. Imao si zelene oči. Imao si me od onog trenutka kad sam te prvi put videla.
gumnim mrazu. Beskraj bez horizonta oduvan beogradskom košavom tumara mojim sećanjima. Dahćem, grčim se, stenjem, stežem bez milosti vlastiti vrat da ubije ono što večno vapi u meni. Hladni vetrovi sudbine nemoćni su, ne mogu da ohlade vrelinu mog srca, da smanje temperaturu mog od čežnje bolesnog mozga. Krvavi mačevi, sablje noževi, leže po krvavljenoj travi, pomešani sa delovima mog raskomadenog tela. Čupam korovi svojih vena, jedući njegovo sočno i ukusno korenje. Znam da ću celog života uneti i trčati za tek sadnijim muškarcima. Bez srama i bez milosti prema sebi i njima. Jednoga dana. Jednoga dana otići ću u svoj rodni grad. Sediću kao nekada na klupi u parku pokraj crkve Svetog Prokopija. Siguran sam da ću na toj usamljenoj klupi pronaći nekadašnjeg sebe. Onog koji me je svih ovih godina istraga čekao. Tražit ću sve one drage ljude koje godinama nisam video. Vratit ću se u svoju prošlost, u svoje Prokuplje. Otići ću da vidim svoju osnovnu školu Nikodije Stojanović, tatko. Ponovo ću se kupati kraj starog mlina. Šetat ću hiserom i dugom sa njegovog vrha, pa smatrat ću reku Toplicu. Nikome ništa ne dugujem. Svojim suzama zaliću sasušene korene svog detinjstva koji će ponovo živeti, nahraniti me svojim sokovima i dati mi snagu da smireno sačekam kraj. Vjeran Miladinović nestao je u martu 2003. godine. Njegovo telo nađeno je 23. aprila u Krnjači.